skemao si ljude, da, klasika, pa klasika, ono tvoje, da, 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 ono tvoje, da, da, da. Gde mi je zadnji video? A jel misliš da te ljudi stvarno gotive ili da je to sprdnja po internetu? Ma šta je to? Jel može? Koja je poenta ovog klipa? Pare, moram da te pitam nešto, da te prekinem. Da li si ti imao sponzorstvo sa Vita Vito? Desi mrši, kako ste mi dobri boban, ha! Kao što je naslov klipa, ljudi, ovo je specijal za novu godinu, tu je sa mnom... Marko Filipović! Svima vratno, jako dobro poznat, tako da ljudi, danas je 31. decembar za vas, mi je osnijemo malo ranije. Ovo je specijal, ja sam odlučio da ovo bude apsolutno pobednik, znači najbolji klip. Možda do sada na kanalu vidjet ćemo. Za 31. decembar, eto, jedan ovako poklon od mene i od Mareta, da vidite nas dvojicu kako snijemo klip. Lajkujte video, obavezno! Eto, Mare oma na lajkove, Mare tačno zna posao, lajkujte video, ja to uvijek zaborim. Subscribeujte se, šta još Mare? Subscribeujte se i na moj kanal, imam 30k subscribera. Eto, bit će Markov link u opisu. Sve tiče, možemo da počnemo, Mare. Ja sam odlučio da mi bacimo pogled na neke TikTokere, nemoj ti kaže što o njima ti misliš, i da bacimo pogled i na tvoj kanal. Dobro, možemo. Ali može, jel pošteno? Ja moram ovo dvoje, ja stvarno moram njih da prokomentarišem, pa evo i sad ćemo da ih prokomentarišemo. Da, može. Okej, može. To je to. Jel tebi ovo smiješno? Pa ne, to, mislim, to je za decu, ovaj, što se tiče, ja sam strašno dobar sa njima, ovaj, sve to, ali to je taj neki sound i ti efekti koji prolaze. Znači, to prolazi na foru page i to se deci isto sviđa, znam isto moja čerka kad neđe na taj video, ne ga sagleda do kraja. Čuli se stručnu analizu Mareta? Pa ne, stvarno, mislim, svaka čast. Ne, kapiram, oni kapiram, su uspeli čak i taj to da iskoriste, oni baš dosta rade tih saradnji. Njima skoro, mislim da je više od pola videa da su im sponzorisani. Recimo, kakav ti je Dex Rock? Dex Rock? Da, kao kreator, kakav, kao youtuber, jel dobar? Pa dobar je, okej. Mislim, kontent mu je više reakcije radi, samo nema neki ovaj... Da, ali recimo, meni je ovo slamanje, ovo je mnogo loša gluma. Meni je jasno da je to za decu, ali recimo Dex Rock isto radi za decu, ali nije cringe, razumeš? Ja možda ne gledam to konkretno da ja kao gledam s 23 godine, zato što to gledaju deca od 7, 8, 10 godina, ali ovo, meni je ovo i za decu slamanje, ovo. Mnogo loše glume. Taj deo nisam ulazio u to sad kako glume, ali i djeca to ne razumiju, dakle djece svako kako sviđa. A zaprati mi inače svi ljudi na Instagramu, Sharke 3 donje crte, i zaprati Marleta Filipovića, kako na... Mene, imam 50k na Instagramu, Marko Filipović 87. Eto, čuli ste, kako sad ovo za decu i ona sad glumi policajku? Kako, Mare, objasni mi, molim te mi objasni, kako glumiš, šta je ovo? Pa dobro, tako Instagram, a ja mislim da ta deca nema Instagram. A Instagram je poseban, a TikTok je poseban. Pa ne, nego Instagram koriste stariji, nema mnogo deca sad na Instagramu. Ranije je ono bilo svako djete ima Instagram, sad slabo je. Aha, pošto nema puno djece na Instagramu, može malo provokacija na Instagramu. Ali kako snimaju druge youtuberke, kako se slikaju, ovo je ono... Ne opravdam nikog, ali neko ako full radi to, slika se polugo, on radi to pa radi. I on je nekako okarakterisao sebe kao to. A ona ne može sebe da okarakteriše kao za decu, ovamo polugola, ono polugola nije sramota, što bi rekao Nući, valjda, čije to posao. Da. Sorry, šta je ovo, Mare? Dobro, to je slika. Daj disku. To je slika. Slika sa mora. Slika sa mora, pa ne može to, Mare, kakva slika sa mora. Jel ti okej ova slika? Okej, što? Kroz prozor misliš? Mare, pa šta će Medena reći? Pa kako? Pa šta gleda? Mare, pa ne može ovo, pa... Realno je slom. Nije, što, mislim, što fali sad? Sad nije toliko ovaj... Pa ja kad upalim, znaš, kliknem onaj sajt, uđe i meni ovo iskoči. Reklama za šminku ovo što se maže. Pa dobro, onda što je morala grudi da izbaci. Pa dobro, tako se bukla što... Dobro. Ne, ona je... E, dobro, Mare, pa... Ne, ona isto što se tiče... Medena, reaguj, Medena, čekam u komentarima, kaže Marko, dolazi kući odmah. Ne može ovako više. Znaš da sam je to predlagao? I što predlagao? Ne bre to, nego kad sam video sliku, predlagao sam da napravi svoj proizvod, da tako bude kao barbika. Da mislim, kao ja sam to rekao u reakciji na klip, ovo je stvarno dobra ideja, kao da. Našu kuti za barbiku. Eto, kad bi mogla da nađe nekog proizvođača da bar malo liči na nju, da tako... Da pravi kao barbike, kao lutke, da. I onda se prodaje u radnjama i onda... Nema ona mentalitet Dex Rocka, mog brata. La Mare, pa ajde reci da ovo nije, evo, sad mi ti evo, ništa neću reći. Šta? Ništa, pa šta Mare, pa ne može šta, gle, šta je ovo? A mora da se, na moru, znači slana voda, mora da se istuširaš ko se kupanje. Mare je pobedio kuraz. Mare, ne moš mi reći da je ovo okej da se snima za decu. Gledaj, opa. Uff, počnem da se nerviram polako. Kako sad opravdanje imaš za ovo? Objasni mi. Zaspalan tu. Zaspalan tu! Pa ne može ovo, ne može, zaspalo tu. Šta zaspalo? Šta je sad? Sad je šta? Okrenulo da se sunče.
To je sve do fotografa. Ma ne vjerujem da ona to inicirana kao ajde kao... Joj, ne vidi se ajde kao malo spomeri kada da se malo vidi. De ne inicirana zna da i to donosi lajkove, pa de fotograf zna. On samo dođe i škljosne fotku iz nekog najboljeg ugla tog nekog njenog zamišljenog kao neke zamišljene slike. Ona sve ona ispozira i kaže mu kako hoće. Na šta mene najviše nervira na TikToku? Šta? Što ovim, ne znam kako da ih nazovim, ovim isfeminiziranim što daju TikTok dosta prostora. Kao da prepozna ko je... Bravo Mare, bravo Mare, ovo respekt, bravo! Aplauz, bravo Mare, bravo, veliki respekt Mare. Ima ih 10 jedno, ali ovaj ne znam... Bravo, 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 respekt za to, respekt, stvarno respekt za to. A jel tebi treba Mare ovako da ti ja završim neki Netflix i to, nešto jeftinije? Imam ja kombinaciju isto. Kao ovi što imaju jeftinije. Imam jednu stranicu opasnu. Da, čuo sam. Da ti završim Netflix. Hoćeš? Disney, šta ti treba za decu? Da sad ćemo ljudi Maretu sve završimo. Šta treba? Ima ja neki Netflix, brat, to plaća nešto. A koliko to brat plaća? Svaki mjesec, tako? Nemam pojma nešto, 10-20, nemam pojma. Streamify se zove akaunt, evo ovdje će stoji, znači na... Da, tako da, Mare, ako ti treba neki akaunt za Netflix, za Disney da gledaju deca i Medena, sve jeftinije. Znači Disney ako je recimo, ne znam, 20 evra mesečno, ja ti završim za 20 evra godišnje. Samo se javiš tamo njemu na Instagramu, kažeš moću taj akaunt, šta god treba, ako treba VPN, ako ti treba Netflix, Spotify, da slušaš muziku, Deezer, HBO Max, šta god treba, tamo ima da gledaš sa ženom, sa decom, da gledate sa šta god hoćeš. To dogovoreno. Šta god treba, ti mi se javi, evo za Mareta. Besplatno mi ćemo dati koji god mu treba akaunt, ja lično, tako da povuču veze tamo, tako da... A vi poručite vaše akauntove za šta god vam treba, nemojte plaćate Streamify, stranica na Instagramu, idite brzo, javite se. Sergij, pa vidimo što vam treba. Kad sam ja te krenuo sa TikTokom, ja snimio neku foru video kako me svi, ono, pošto sam ja radio onu statistiku, dosta TikTokera me tad pratili. Ja sam pokazao koji me sve TikTokeri prate i napravio sam foru kao, eto, oni me svi prate, oni su na foru page-u. Ko me ne prati, ne može na foru page-u. Ako hoćete na foru page, zaprate me. Tako bila neka fora. Skemo si ljude. Pa da, kao fora na debanci, da. I onda kao on, kao što ovaj djeda priča, ko njega prati, njega niko ne prati, on me stvarno tad nije znao, isprozivao me nešto. Ja se tu nešto s njim, ne radio sam neki duet, nešto sam se ja s njim par, pa ga nešto branila, ne znam, Vuki Ku tad, pa sam ja i nju nešto napušio. I onda su meni, od tad su me, koje su me blokirali tad je na Instagramu i na TikToku i od tad sam blokirao. Eto, tamo da pogledaš neke nove ove TikTokove. Da, ja njih uopšte ne vidim, kao da ne postoje na TikToku, i njega i nju. Jel može? Aaaa, šta je to Mare koji isprozivao? Kako niko od vas tiktokera, kako nema neki svoj sadržaj? Razumeš, svi pratite trendove. Kako neko ne snimi nešto svoje da ga samo ljudi potom... Evo, Bobby recimo, Bobby ovaj moj drugar. On uopšte ne koristi soundove, on lupa gluposti nešto i napravi od toga foru. I on recimo njemu sutra da ugase TikTok, on bi opet imao milion pregleda na nekom sljedećem klipu na novom profilu. Zato što se izdvojio kao karakter, kao ličnost. A realno, 99% vas nemate community, razumeš, nego samo nekako tu ste na TikToku, znaju vas ljudi, listaju, prate trendove, iskačite im na For You, razumeš, nekako niste se jednostavno izdvojili kao neke ličnosti, kao prepoznatljive ličnosti, razumeš? Da. Ne, da, razumem. Ja sam imao te ideje, ja sam radio sve, taj sadržaj recimo iz radnje, ili bilo gde, kad se negdje kupujem nešto, ne znam, ja snimam. Bio je taj neki poročni kontent, uvek sa djecom, uvek sa ženom. Da. Ali pošto ja bukvalno... Are, moram da te pitam nešto, da te prekinem. Dobro. Da li si ti imao sponzorstvo sa Vitavitom? Pa i to isto, to sam imao, ali mislim to sam snimao ovako, pa su mi nešto malo platili, ali oni nisu imali... Čekaj, ti si njih reklamirao u početku bez da te plate? Pa ne, prvo sam snimio kao jednom, pa su mi onda oni postali mnogo proizvoda, onda sam ja od tih proizvoda pravio kontent, jer je bilo pregleda. I onda su oni meni rekli platit će neku cifru, a platili su mi 10 puta manje. Tipa, trebali su mi platiti, ne znam, 3000 evra, na kraju su mi dali 300 i to jedva. Čekaj, koliko su oni tebi davali pod jednom TikToku, mene zanima? Ne po TikToku, nego bilo je kao dogovor, ne znam, na milion pregleda da mi daju, ne znam, 100 evra. Ja sam imao na kraju 30 miliona, a dobio sam 300 eur. Nego na šta je tu problem? Problem je što nije to toliko problem bio tad, nije mi toliko fale pare, nego problem je bio što oni nisu imali mogućnost da povećaju proizvodnju da to proizvod da bude u radnjama. Maksiju ima Vitavite, 5 kg licni, razumiješ, Vitavite ima tona. I tu sad dođe dvoje, troje djece, oni će to da kupe i sad nema, nedlju dana nema više tog proizvoda dok ne dođe sljedeća tura. Ja sam imao sigurno 1000 slika i klipa da su oni to našli da su kupili. A plus, znaš koliko je bilo njih koji ne mogu da kupe, znači ne može da se kupi u Hrvatskoj, ne može u Bosni,
ne može. U Srbiji bilo samo u Maxi, u Rodi, kao to i neki podrum pića. Tad je to toliko stalo da više nema nigde, ne mogu da radim sad nigde. Ja sam tražio Rodi, tražio Maxiju. Oni da su lepo da radili Vibi po tuklice da vidi. Ja sam imao ideju da to kupim, razumiješ, koliko to košta. Kao, da otkupiš Vitovitu. Da, da otkupimo brand i onda... Mare, postao biznismen. Da, i onda, znaš, da mi ga onda guramo u radnji i da to reklamiramo još više i onda bi to bilo... Sigurno bi bila naš konkurencija CDVT, ali sad žaba, znači ne može. Realno, Mare, ne može se poraditi to sa CDVT-om, realno. Ne, u smislu ukusa to je slično. Mislim, ne u CDVT-a smislu ukusa, u smislu, da, marketinga, ne bi vi nikad njih mogli da potučete, realno. Ne bi mogli da im budete konkurencija, prava konkurencija. Dobro, ali da je bilo dovoljna količina, razumiješ, mi s reklamom možemo i CDVT-a. Ti bi dao Goldenitu da reklamira, dao bi YouTuberima. Pošto sam upoznao na TikToku neku ženu koja radi za to. Kad je CDVT-a, nema neki toliki promet, nego nje ima dosta i to je rok trajanja po godinu dana. I to tako stoji u prodavnicama. Nije to sad da ti vidiš da sad svako treći kupuje CDVT. Da. Ne kupuje se to kao kafa. Ali Vita grmela. Pa da. E, moja teorija zašto smo mi izgubili, zašto nisu prošli ni grupu na svetskom, zato što Sergej Pajić okačio TikTok. Da podrži naš orlog. Mitrogol, znaš. Šta imaš da kažeš po tomu? Popij vode, Mare, lagano. Ništa, sam mio ga koji uvek, bolje što ga nisam vidio. Mare, ušao dramu sa Sergej Pajić. Ja sam mislio da će biti bolje kad je raskinuo sad, mislim, rekao malo će se bar 10% će se opametiti kao bit će... Došao i taj trenutak, ljudi. Idemo na Mare. Gde mi je zadnji video? Mare se pretraga. 26.000. Mare svaki pregled računa. Mare, šta imaš da kažeš povodom tobi? Pošto ja ide nesnijem za TikTok, ali ima jednog drugara, strašan je. On ima 135.000 followersa. Da. I pogledaj njegove preglede. 175.000 za 2 dana. Evo. 61.000, 108.000, 280.000, 200.000, 90.000, 90.000, 210.000, 380.000, 124.000, 420.000, 200.000, 400.000, 800.000, 2 miliona. Ti, Mare, imaš 600.000 followersa, imaš 26.000, 40.000. Pa ne, to su vidi brej, ali pogledaj dole sljedeći red, vidi ovaj red dole sad. Eto, 1.400.000, 400.000. A ti opet imaš iste preglede, a imaš 4 puta više followersa. Kako to objasniš? Pa dobro, pa tako je TikTok, pa nema veze, pa mislim, svi smo ravno... Kako nema veze? Svi smo ravno, pa onaj sa 1000 pratioca izbaci video, ode na milion. Došli smo do suštine. Znači, TikTok nije relevantna mreža. Razumeš, u smislu, nije bitan broj pratilaca i nisi jak ako imaš milion pratilaca. Ne, nije bitno, nisu bitni pratioci, bitno je koliko imaš klipova da su izgrmeli na for page-u. Jer tebi ako prođe 10 videa, tebe ljudi budeš eksperimentuje kako su neke osobe aktuelne mjesec, dva više i nestanu. Ko, na primjer? Pa ne znam sad, mislim, evo sad recimo što se pominje ovaj Marko, Jack i to će da traje mjesec, dva, razumeš, i neće ga više. I sad mu rastu, sad kad je najvećem hajpu, on dobija 1000 pratioca za nedlju dana. To je tamo na 30k. A to je dobro, 1000 pratila za mjesec, za nedlju dana, to je dobro? Nije, to je loše, jer ba ti imaš po 1000 dnevno kad si u hajpu, kad te svi prozivaju, bez obzira šta snimaju tebe, kad se razumeš. Ja dajem challenge da svi TikTokeri dođu na YouTube, da snimaju klipove, da imamo koliko će imati pregleda i subscribera. Evo, ja dajem challenge. Ja verujem da 99% vas ne bi imalo da se snađe. Jel tu na YouTube-u ti nemaš for you page? Ne, to znam. To je mnogo teško. Jel tebi ljudi moraju konkretno da ulaze u klipove da te srčuju, razumeš? To nije kao TikTok da listaš, razumeš? Jeste, ali kad pogledaš sve te TikTokere, ja sam recimo najprepoznatljiviji, ja mislim. Kad uđemo recimo... Ti si sad... najbolji, ja? A? Ne, nego najbolji. Nego kad se pojavim recimo ja u masu ljudi, recimo kad je bio Music Week. Aha. Kad se pojavim ja u tako masu ljudi, ne znam ima koliko ima 50.000 ljudi, kad prolazim kroz, znači to nema šanse, znači ja kad prolazim, pa svi se okreću, cimaju društvo, evo ga Marko, slikaju se sa mnom. Bili smo ja i Goldenito zajedno sad na Music Weeku tamo, to je bio haos. A jel misliš da te ljudi stvarno gotive ili da je to sprdnja po internetu? Kako ti gledaš na to? Pa ne znam, jel, ja ovako objektivno pričam, ja sam vidio dosta komentara gdje te ljudi ne znam zezaju u fazonu kao Mare pričali smo ome, Mare ovo, Mare ono. Šta ti imaš da kažeš povodom toga, kako bi dao? Ma dobro, to je ranije. Nije bilo hejter, ali sad toliko nema. Sad si probio led što se tiče toga. Sad ja ne vidim te recimo videa da neko mnogo reaguje na mene. Ajde da vidimo, dođemo nekak. To su ti trendovi koji više ne prolaze. Vidiš, nemoj imam TikTok. Mare, pričali smo ome. Ma dobro. Marko. To Mare, nemoj. Ti se komentari. Nemoj Marko, mama ima TikTok. Da, pa to su neki komentari koji svi... Kako da scrolluju foru page i tako piše svim.
A što ne pišu recimo meni ovo? Ili Bobiju? Pa nemam pojma, nisam gledao, mogu ti reći, komentare drugih ljudi, ali nisu to sad neki uvredljivi komentari da ja te komentare čak i lajkujem dosta, kad na početku kad krenu. Mara ti izbrzuju, Mara lajk. Daj, braće, lajk. Ali ne, nije da te nešto psuje kao to. Ne, ne, nije niko rekao ovdje majmunčino jedna da, ugasi, pa, nego, ali realno nije pozitivan komentar. Nije komentar da te neko pohvali, da kaže, ne znam, super ti je klip ili tako nešto. Realno, realno, gledano, objektivno. Dobro, ali oni to napišu pre nego što i pogledaju klip, ali... Ne, pa ne bi se složio. Hoćemo da pogledamo mi klip. O dobro, ta, ajde. Što, nisi nešto ponosan ovaj klip ili hoćeš pa ne, neki drugi? Pa ne, znači to je trend taj koji nije ni prošao, ne. Mare, šminka, mare. A šta ti kaže recimo Medena? Jel ono u fazonu ne mogu više snijem, dosadno bi to snijem za TikTok, ti kažeš ajde snimo nešto, ili ono u fazonu kao ajde da snijemo svaki dan? Kako ona pa potom ne, pitanje? Svaki dan. Pa nema ni ona volje da snima svaki dan, nego kad nađemo vremena. De ona može imati toliko dece, mora se brinu o kuću, da. Svemu ti je latiš onim TikTokovima. Ajde, mare. Ne, nego deca su u vrtiću, ja ih ujutru, u 8 sati odvedem u vrtiću, onda kad smo tako sami, tako snimamo nešto. Nije to sad neki klipovi koji se, to se snime, 3 klipa, to smo snimili za 20 minuta. E, to smo komentarisali. Akciju. Nutella. Vidiš tu. Nutella košta. Ti Mare svima daš reklamu. Nutelli, Vita, Viti. Ti svima, ti dao reklame ko... Ne, tu smo prozivali kao maci zato što su 700 dinara je ta Nutella. A stavili su cijenu, pogledaj vamo sad kad pusti klip. Euro, kaj viš, ista količina. Znači, Nutella je 700 dinara prava cijena. A pogledaj ovo. Ovdje su stavili cijenu 1130, ista ta cijena. I sad je kao veća akcija, kao ono, kao da je za džabe, kao 500 dinara, kao razumiješ, 55% popa. Aha. A vi, a ista cijena kao Nutella. A to je marketinjski trik. A da. Ajmo dalje, Mara, dimo. Ovo stvarno jedino, Mara, ja stvarno sam te dosta kritikovao i dalje ću kritikovati, jer se dosta stvari nije ono, znaš. Ali ovo stvarno veliki respekt. Vi imaš veliku porodicu, sreću porodicu, to stvarno onako, respekt. Stvarno to moram da kažem tako. E to, jesi vidio to? Ne. Pusto. Pa Mare, šta će ti Medena reći? Pa šta će Medena, 7 studentkinju, okolim u kombi, potrpo po koju Rumuniju ti ih vodiš? Pa ima 7 studentkinju. Šta je ovo, Mare? To je bilo posle žurke, to studentkinje, ajde. Evo, pišu, Medena i Stajping, Medena i Stajping. Ima i pozadnje. Mare, ovo nije sprdnja, Mare, ovo nije sprdnja, Mare. A još jaka je bila žurka, znači... Bio sam tamo, tamo su se sreli. A da, sreli smo se. Tamo isto bio haos, svi su me znali. Čekaj, kako si ovoliko devojaka pokupio? Daj mi neki tips and tricks. A ne, to su mi dve su mi sestre, ovdje pa su njihove to drugarice. Samo jedna je... Jedna je ovaj... Onda je Medena u fazonu kao ajde može. Da, onda sam... Prošao. A Mare, evo i to Mare. Medena čuva, što bi ti rekao, kuva decu kod kuće, a ovamo, a ti sa studentkinjama. Da. Posle 5 mjeseci kad smo saznali da si trudna, konačno smo otkrili da nosiš devojčicu. Ali sada mora da se pokupe sve ove konfete. Da. Kako će biti email, to neće da otkrivaš još? Neće, pa danas smo snimili video pa nek tamo komentariš. Aha, neka... imaš ti neke ideje u glavi? Pa ne znam, vidjet ću. Nešto misli kao da bude na slovo M, ali... A u kojem mjesecu Medena? Ona će u aprilu da se porodi, ima još vremena. A, pa ima onda još vremena, ja mislim sad se porodi, rekao, kako nisi mislio ime i dalje, rekao, šta je? Mare, ja sam skonto nešto, ti kad nešto uvatiš, ti se toga ne puštaš. Ja kad sam vidio koliko si snimio klipova iz bazena, ja se frapirao. A dobro, a to mi je dobro došlo, zato što ovako imam dosta obaveza oko posla, onda za vikend nastimam klipove, onda imam za cijelu nedelju. A ti tako to radiš? Pa tako sam tad radio sa bazenom, nisam se sad ja svaki dan tu. Ne, meni, ja sam stio snimio u pola sata sve. I počet vidi bazen. Predstavljam Beograd, prirezi malo laganja. To baš nejake što imam? Da. Pazariva gdje će se skant, mašine prese. A pogledaj sad evo komentare. Evo, ja ništa neću pričati. Bude, pa to su sve isti komentari. Ti gore u to. Pa da, a dobro, što ti to pričaju? Pa ne znam, tako uvek. Bezobrazni. Tako uvek pišu, ali to nisu po meni. Ti sad komentari su dosta bolji nego pre što su bili. Pre su bili, ono, morao sam da ih brišem, ali sad ih ne brišem sad. Da, ovi su bomba, realno. Što ti recimo ovo snimiš, ali imaš kao, kako ti padne ovo na pamet? Koja je poenta ovog klipa? To klipa. To je bio trend, pa onda rekao, ajde snim, mislim, zbog muzike. Ajde, da ti ono, ali kažem ti, ti sad sa muzikom ne prolaze kao ranije to, tako da... Ima je tu videa sa bazena gde sam, gde je priča neka, gde me ona nešto pitala nju, ti su mnogo bolje prošli, ali ti sa muzikom slab. Da. Čim ne pređe 10.000 lajkova, to je ništa. Ništa, slabo. Ništa, Mare!
Hvala za učestvovanje u klipu. Ništa, hvala tebi. Eto, imao si svoju priliku da, da pokažeš ljudima, da vidimo što imaš ti da kažeš, tako da ja neću ništa pričati, nek ljudi u komentarima ocene ceo klip, nek osude, presude, iskritikuju, pohvale, šta god vi mislite. Da. Tako da, sreća svima, nova godina, 31. decembar je. Sreća nova godina. Želimo u novoj godini da uživate, da budete puno sretni, zadovoljni, uspješni. Pozdravim vas Sharke i Mare, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Hvala vam, vidimo se posle nove godine i do novih klipova. Ćao. Ćao.